veče je posvećeno dodeli Oscara, vi ih sigurno pratite duži niz godina. Koji su filmovi onako za sva vremena od Oscarovaca do sadašnjih? Da vam kažem nešto, Oscar je mega manifestacija koja je odavno negde prerasla samo okvire filma. Ali mi se čini da jednostavno u ovom trenutku je daleko bitnije ono što se dešava, a upravo to je naš festival ovde u Beogradu i ono što se dešava sa našim filmom. A čini mi se da u ovom trenutku imamo puno razloga da budemo vrlo ponosni. Jer sa jedne strane mi smo imali 5 filmova ove godine na festivalu u Berlinu. Naša publika u ovom trenutku može da vidi 11 filmova iz selekcije Berlina, a pored Kana i Venecije to su zapravo najznačajniji svetski festivali. Ove godine fest ima, ja mislim, 110 premijera, tako da naprosto u ovom trenutku mislim da je to ono što je glavna tema. A ono što će se dešavati oko festa, to ćemo gledati u ranim jutarnjim časovima, oni koji ostaju budni tokom noći. Kada ste ušli na otvaranje festa, da li ste kao ministar kulture bili ponosni ili ste rekli pa mogli ovo i drugačije? Znate šta, fest ima jednu vrstu sentimentalnog, uvek izaziva jednu vrstu sentimentalnog osjećanja, jer mi se čini da to sa jedne strane sentimentalno putovanje u našu prošlost, jer se uvek sećamo svih prethodnih filmova koje smo gledali, ali ne samo to, nego i ljudi sa kojima smo gledali te filmove. A sa druge strane, on predstavlja i sentimentalno putovanje u našu budućnost, jer zapravo gledamo ono koji je pravac kojim ide evropski i svetski film. Da li je neki film u vama izaziva to sentimentalno osjećanje? Da li zbog ljudi s kojima ste gledali ili zbog nečeg što ga pratilo? Ogromna je lista tih filmova i ona se nekako, kako da vam kažem, tokom vremena ne menja, nego samo dopunju. Ministar je neko ko mora da odluči kome će dati to malo para na raspolaganje za film. Koliko vi razmišljate i koliko vam je teško da kažete ovom ćemo dati parice, a ovome nećemo? To je potpuno pogrešno što ste rekli. Zato što nije ministar taj koji odlučuje raspodeli novca, nego to u ovom trenutku radi Filmski centar Srbije, koji je dobio i novi upravni odbor, ima i novog direktora i kroz konkurse se znači raspoređuju sredstva za film. I ako pogledamo, znači ovu godinu, budžet za film je veći nego ikada. Ove godine je izdvojeno 600 miliona za filmove i čini mi se da to će biti jedan novi zamajac. Ako tome dodamo, znači zaista izvanrednu saradnju koju smo uspostavili, znači i sa grupacijom za film, da smo ove godine, znači, usvojili i poreske olakšice za strane producente koji snimaju ovde filmove, ja zaista sa jako puno optimizma gledam na budućnost domaće kinematografije. Da li ste se za ovo vreme navikli? Evo sad sam ja rekla, ministar određuje da ljudi misle možda da možete više nego što možete, to opterećenje ili grešimo? Da vam kažem, ne znam kako bih odgovorio na vaše pitanje. Da li sam se navikao, zaista se loše... Pa to je potpuno normalno. To je potpuno normalno da ljudi uvek očekuju da može i više i bolje. Dok ste vi bili u prilici da je neko drugi ministar, jeste bili zadovoljni ministrima kulture ili ste i vi očekivali više nek što mogu? To je jedna konstanta koja postoji, koja se proteže kroz čitavu istoriju kulture. Uvek može i više i bolje, ali to se ne tiče samo novca, nego se tiče i kvaliteta onoga šta se radi. I na kraju moram da vas pitam nešto što nema veze sa filmom, ali to su vaši twitteraški dani. Bilo ljudi koji su govorili o njegovih tweetova se može napisati knjiga. Da li vam fali to vreme? Zašto bi mi falilo vreme? Tweetovi su ostali, tweetovi postoje i sada. A dalje šta će biti sa njima, to je već pitanje. Ali vjerojatno je drugačije kad čovjek nije ministar tweetove. Ne vidim nikakvu razliku u tome.